Optuženog Nedeljkovića uveli su žandarmi iz sobe broj 32, dok je sudski poslužitelj Ranko, impozantan i grlat, objavio početak rečima: "Gospodo, vi ćete danas biti saslušani kao svedoci. Molim vas da govorite istinu." Kada je tužilac Spasić ustao, dvoranom je zavladala tišina. Lagano i odmereno pročitao je 3 tačke optužnice. Nedeljković se tereti da je u opštoj gužvi i tuči, nastalo i povodom rasturanja letaka protiv studentskog štrajka, sa namerom da ih liši života, napao 3 kolega. "Nisam kriv", glasio je kratak odgovor Nedeljkovića, koji tokom čitanja optužnice nije skidao pogled sa tužioca. Svoju odbranu zasnovao je na tvrdnji da je samo odbijao napad. "Vikali su, ubij ga, verovatno sam onda potegao nož da se branim", izjavio je pred sudom. Na pitanje zašto je uopšte nosio nož, Nedeljković je opisao nesnošljivu atmosferu na univerzitetu, bio je član organizacije Ornas i tvrdio je da su mu stizale pretnje jer je želeo da redovno polaže ispite dok su drugi štrajkovali.